tako da mislim da i dalje malo nedostaje ovaj te kulture da autorsko pravo je apsolutno pravo kao i što, ne znam, imaš pravo svoj ina stanu i ne može neko sad ono da uđe u seli se u tvoj stan i da kaže ko je to je ok, isto tako ne može neko da uzme tvoje delo i da ga koristi jer ko je ok. Zašto bih ja ono platio neku naknadu zašto bih uopšte ono regulisao i sad naravno najveći problem kada se te povrede dešavaju preko interneta primera radi ti objaviš neku sliku na Instagramu mm -hmm. pa to neko preuzme, sad naravno zavisi od konteksta kako se, kako se to koristi, na primjer uh -huh. ako to neko se koristi na nekoj različitoj platformi tipa Instagram ili nešto slično koje ima sad opet svoju neku copyright politiku gde ti imaš onda mogućnost da podneseš te takozvane takedown notice -e, gde ti tražiš zapravo, dokazuješ ok, kao ovo je moje autorsko pravo koje je povređeno, molim vas um, uklonite tu fotografiju uh -huh, ili uh -huh. taj sadržaj, mislim manje više sve ove platforme Poli od imen, YouTube. To, da.